Ćao Monika, pre svega hvala ti što govoriš za Startit. Ćao Ivana, dobrodošla u NDCS. Na samom početku imam jedno pitanje za tebe, a to je kada si prepoznala da je programiranje tvoja ljubav? Da li si oduvek znala da je to ono čime bi želela da se baviš? Da, mislim da od malena sam znala da će moje interesovanje biti neke tehničke prirode. S obzirom da sam u osnovnoj školi išla na takmičenja iz raznih predmeta, ali nekako najveći uspesi su se ređali iz matematike i fizike. Tako da sam se ja kasnije u srednjoj školi opredelila za te predmete i za takmičenja iz tih predmeta i to me nekako prirodno vodilo da ja kasnije želim da upišem ETF. Kao mala mislim da sam se uvek nadala ako upišem softversko inženjerstvo i programiranje da ću ja biti na kraju haker. Tako da me je to vodilo na neki način i da upišem na kraju SI smer. Dodatna okolnost, olakšavajuća okolnost je to što sam uspela da osvojim republičke nagrade iz matematike i fizike i to mi je maltene otvorilo vrata na bilo koji smer. Tada je SI bilo nešto što je najprimamljivije, najizazovnije. Meni nije bilo toliko poznato to programiranje jer nisam imala veliko predznanje. I prosto taj izazov mislim da je isto bio jedna od stvari koja me vukla da upišem. I u jednom trenutku si pomenula nešto jako interesantno, to da bi želela da postaneš haker. Da si imala možda neku konkretnu inspiraciju? Da li si negde vizualizovala sebe i zamišljala u ulozi neke druge osobe u tom trenutku? Pa mislim da su to uglavnom neki filmovi, ne znam da li znate film sa Sandrom Bullock kada je ona žena inženjer, haker koja spašava svet. Pa je to jedna od inspiracija koju sam ja našla. Super, znam film. Jel možeš malo detaljnije da nam ispričaš o svom putu obrazovanja? Već si pomenula neki deo vezan za srednju školu, fakultet, ali bih te zamolila negde ceo taj put da ispričaš i da nas provedeš kroz njega. Ajde da kažemo od malena, baš sam kompetitivna osoba. Volim da se takmičim, volim da budem u vrhu i to sam se trudila da ostvarim i u osnovnoj, srednjoj i kasnije na fakultetu. Ono što je meni bio šok na neki način je ta količina znanja i odnos koji je bio na fakultetu, a kakav je bio u srednjoj školi. Ali meni stvarno nije bio problem da ja uložim veliku količinu napora i truda da na kraju da prosto naučim i savladam to gradivo. I uzimajući u obzir taj skok i taj prelaz koji si upravo pomenula iz srednje škole na fakultet, generalno kako ti je iskustvo na samom fakultetu? Šta nosiš kao neku misao kad izađeš sa fakulteta i kad si ga završila? Šta ti je neka glavna asocijacija tog fakulteta? Na što se ponosiš najviše? Pa što se fakulteta tiče, uspela sam da upišem bez polaganja prijemnog na budžet, tako da to je recimo jedan od posebnih uspeha za mene. A kasnije kroz školovanje ja sam se trudila da se prijavim za neke prakse kako bih mogla da steknem i neka praktična znanja pored teorijskih koje fakultet daje. I jel nam možeš reći koje su to bile prakse koje si obavljala tokom fakulteta, u toku koje godine studija? Možda bismo na taj način negde mogli i gledalce da uputimo i damo neku naznaku kako bi oni svoju karijeru mogli da grade. Na samom početku školovanja dobila sam praksu u Nordeusu. Oni su stipendirali nekoliko studenata sa velikim prosekom, tako da smo mi 3 godine za njih radili neke letnje prakse i imali priliku da vidimo kako to izgleda u njihovim prostorijama, u njihovom timu. Ja sam se dodatno prijavila za praksu u PS Techu gde sam želela da naučim kako radi mobilno programiranje i Android. To je bila jedna od stvari koja me interesovala. A na kraju fakulteta sam se prijavila i za jednu research praksu u Švajcarskoj na EPFL-u. I ta praksa je bila malo drugačijeg tipa, u smislu bila je research praksa, gde sam ja mogla da vidim kako zapravo izgleda raditi na nekim istraživačkim radovima, kako izgledaju doktorske studije. I koliko su ti ta sva nova znanja koja si sticala, pretpostavljam da su iz različitih oblasti, sve te prakse bile, pomogle da negde stekneš bolju sliku o tome gde bi želela kasnije profesionalno da se razviješ? Da li bi preporučila mladim ljudima generalno na fakultetu da još od samog starta krenu sa praksama i sticanjem te vrste znanja? Pa mislim da je meni to dosta pomoglo, da u suštini se nađem šta želim i čime želim da se bavim. Kao što sam pomenula, Nordeus je gaming industrija i ja sam tu imala priliku da vidim kako izgleda pravljenje igrica. Zatim, kroz PS Tech praksu sam videla kako izgleda programiranje mobilnih aplikacija i da li je to nešto što mene interesuje.
A kroz EPFL praksu ja sam u suštini videla kako izgleda rad na istraživačkim projektima i kako u suštini funkcionišu doktorske studije i da li je to nešto što bi mene privuklo. Tako da bih rekla mladim ljudima da je sasvim ok ukoliko u startu oni nisu sigurni čime tačno žele da se bave i da su prakse način da oni se malo bolje upoznaju sa tim i u suštini usmere na to šta bi tačno želeli, čime bi želeli da se bave kasnije. Zapravo je dobro znati i šta ne želiš na kraju krajeva i doći ćeš do toga što želiš. Super. U jednom trenutku si pomenula research praksu koju si radila u Švajcarskoj. Jel mi možeš reći da li si nakon toga imala priliku da ostaneš u inostranstvu ili možda si negde želela svoj put da gradiš dalje u Srbiji? Pa ta praksa je za mene jedno veoma veliko i lepo iskustvo. Ona mi je pokazala neka dva aspekta, a to je kakav je život u inostranstvu i da li je to nešto što mene privlači, a drugo, da li su doktorske studije nešto što je moj put. Na kraju te prakse imala sam prilika da se i vratim tamo i da me pošalju na dalje usavršavanje. Međutim, Microsoft je bilo nešto što je meni još od samog školovanja neostvarena želja. Tokom školovanja ja nisam imala petlje da se prijavim za Microsoft u Srbiji. Smatrala sam da nemam dovoljno znanja, da nisam dovoljno iskusna i da ja prosto imala sam taj neki strah od odbijanja. Tako da se nisam prijavila dok nisam smatrala da sam na nekom svom vrhuncu znanja, a to je tek kada sam završila i osnovne studije i gomilu tih praksi. Tako da sada, kada se osvrnem, poručila bih sebi, a i svim ljudima koji su trenutno na fakultetu, da nema potrebe da čekaju toliko kao ja, da ne moraju da sve znaju i da prosto nije ni moguće sve znati, da je sasvim ok da se prijavite mnogo ranije i da će praksa zapravo u Microsoftu dati vam takav jedan learning points da to prosto mislim da je nemerljivo. I od trenutku smo negde razbili jednu glavnu kočnicu, a to je da neko ultimativno znanje pred prijavu za praksu nije preduslov. Ili postoje još neke druge kočnice koje misliš da se među mladim ljudima javljaju, koje želiš sada da negde razbiješ i da im otvoriš put da se slobodno prijave? Pa nekako mislim da su baš ove koje su meni bile. Jedno je strah od neznanja, a drugo je strah i od tog odbijanja, jer to je ljudi doživljavaju kao jednu vrstu neuspeha. Sad, tu je moja sugestija da umesto da od tog neuspeha beže i da odustaju, zapravo embrace-uju to i prihvate taj svoj neuspeh i prosto nastave da budu uporni i grade uspehe iz neuspeha. Primer toga je da mi imamo ljude koji su se nekoliko puta prijavljivali za Microsoft i da su sada na visokim pozicijama, imaju jako puno iskustva i mnogo znanja. Tako da to da li ste prošli iz prvog ili ne znam kog puta, apsolutno nije merilo vašeg znanja i da li ste vi fit za Microsoft. U svakom slučaju, svaka prijava je jedno veliko iskustvo koje ću imati za naredni put ili za sve ostalo što budu radili. Jel možeš malo da nam približiš kako je izgledalo tvoje iskustvo sa tvog intervjua? Kako je to bilo negde u toj prostoriji gde si bila sa svojim intervjuerima i generalno kakav si utisak odatle poneo? Pa intervju se obavlja u nekoliko navrata, odnosno postoji više ljudi koji vas intervjuišu. Meni, na primjer, na prvom intervjuu ja sam bila jako uplašena i taj intervjuer je uspeo da me opusti i da ja dalje prosto sve te druge intervjue lakše podnosim. S druge strane, intervjueri su ljudi iz firme, ljudi koji će sa vama da rade i ocenjuje se, mislim, više aspekata se gleda u tom čitavom procesu intervjuisanja. Ono što je zanimljivo tokom tih intervjua je da u suštini ne morate da rešite sve zadatke. Intervjueri gledaju kako vi razmišljate, da li ćete se uklopiti u tim, kakva je vaša komunikacija. Postoji stvarno mnogo aspekata koji se zapravo ocenjuju i mislim da rešavanje, odnosno znanje svih i rešavanje svih problema na tom intervjuu nije zapravo ono što će vas dovesti ovde, nego više aspekata. To je negde odličan podsticaj ljudima da razbiju te barijere koje imaju pre toga. Reci mi, da li si imala neku percepciju o Microsoftu pre nego što si došla i počela da radiš ovde, negde iz ugla tadašnje Monike i sadašnje sa 4 godine iskustva?
Pa ja sam imala kolege koji su se prijavljivali za Microsoft i prolazili, bili na praksama, tako da sam, pošto su mi bliski prijatelji, imala već neka iskustva od njihova. Tako da su se percepcije donekle poklopile. Neke su me stvari iznenadile, kao što je druženje među ljudima i to kakva je u suštini interakcija u timovima. Zapravo velika je stvar to što ovde ne plaše se ljudi da pitaju za pomoć, jer projekti su toliko veliki da jedan čovek zapravo ne može sve da zna i da bi sklopili neku celinu, često je potrebno da razgovarate i pitate više ljudi, ne čak ni samo jednog. Tako da kada sam ja došla, meni je mnogo značila ta pomoć od starijih kolega, gde su oni meni olakšali moj ramp-up period, da sada ja to znam kada dođu nove kolege i ja njima olakšam kada sam malo iskusnija. Ono što me iznenadilo je ta neka društvenost i ljudi koji su ovde. Evo, na primer, neka individualna priča. Ja tokom celog života nemam društvo za skijanje. Znači, ni u srednjoj, ni u osnovnoj školi uvek sam išla sama ili samo sa porodicom. Ja sam ovde u MDCS-u našla ljude sa kojima idem na skijanja, letovanja, konkretno na skijanja. I ovde je zaista jedna ta crta, sportska crta koja veže većinu ljudi. Znači, da li je to skijanje, neki ljudi trče maraton. Ali generalno ta društvenost i taj neki odnos između ljudi je nešto što je meni na neki način bilo drugačije nego ono što sam mislila. Ono što je otprilike ostalo slično, odnosno ta percepcija je o obimu posla, zato što mi imamo stvarno projekte koji konstantno mogu da se usavršavaju kako bi krajnji korisnik bio zadovoljan. Obim posla je takav da uvek ima posla. Ali ono što je bitno je da svako svoje navike i da taj svoj posao prilagodi sebi, odnosno da se organizuje tako da to može da završava. Ti si u Microsoft došla pre 4 godine, je li tako? I ono što me interesuje jeste koliko si generalno MDCS promenio pre 4 godine i danas? Koliko je to velika promena koju je doživeo? Pa u poslednjih 4 godine ima velikih promena. Samo sa brojem ljudi. Broj ljudi u MDCS-u se u poslednjih 4 godine udvostručio, tako da sada centar broji oko nekih 350 do 400 ljudi. Sam MDCS je počeo sa jako malim brojem ljudi koji su stvarno svojim trudom i radom i požrtvovanošću uspeli da stave Srbiju i centar u Srbiji na mapu Microsofta. Pored Azure Data tima u kom ja radim, postoje i drugi timovi koji rade na drugim stvarima, kao što je Office, Havok koji se bavi Physics Engine-om, Maps team i ostali. Pored ljudi, koja je to još neka velika promena koju je MDCS doživeo, a koja je na tebe ostavila najveći utisak u tom periodu? Mislim da je to što mi svojim kredibilitetom i tom nekom željom za nepoznatim, odnosno nemamo strah da uđemo u nepoznato, smo uspeli da obezbedimo da sada se 2 vodeća projekta za baze podataka se vode baš ovde u Microsoftu u Srbiji. I ono što se često našalimo, kažu da kada zagusti, Redmond zove Srbiju. Nama je već Nikola Vujić, naš prvi sagovornik, pričao o 2 velika projekta nad kojim imate potpunu odgovornost i upravo ovde u MDCS-u. Kako izgleda taj put od toga da jedan centar u Srbiji dođe do toga da ono je 2 velika projekta u celosti? Kakav je osjećaj imati tako nešto veliko u svojim rukama upravo ovde? Pa baš kao što sam rekla, stvar je u ljudima. Ljudi su ovde dosta kompetitivni, imaju takmičarskog duha. Ono što se mi ne plašimo je da uđemo u nepoznato i mi stvarno volimo da radimo stvari end to end. To znači da sve aspekte tog proizvoda razumemo i da u suštini mi u potpunosti budemo vlasnici. I generalno koliko ti zadovoljstvo pruža to što imaš potpuni osjećaj koliki je tvoj doprinos u tom celom end-to-end procesu. U tom smislu nemaš samo neki segment i nisi siguran na koji način će se taj segment uklopiti do klijenta stići i slično. Koliko ti zadovoljstvo daješ što je sve u celom procesu upravo ovde?
Pa meni lično veliki, zato što ja volim da radim na stvarima koje su relevantne i koje su bitne. Tako da ljudi koji rade ovde imaju šansu da rade na stvarima koji su velikog impakta na customere. I postoji s jedne strane ta odlična strana gde vi imate sve u svojim rukama, s druge strane postoji ta velika odgovornost koju imate ka krajnjim korisnicima. Možeš nešto više o tome da mi kažeš? Da li ti lično osjećaš tu odgovornost? Mislim da tek kada sam stigla u Microsoft, za mene je ta odgovornost plašila, jer sam se iskreno plašila da ja to neću moći sama da izvedem. Međutim, ljudi koji su već radili tu, koji su bili iskusniji, su meni dosta pomogli da to zapravo i prevaziđem i da prosto sada ne mogu da zamislim svoj posao bez te odgovornosti. Ono što je isto dodatno nama pomoglo, pošto mi pravimo servis, mi moramo njega i da održavamo, tako da često imamo kontakt sa korisnicima i zahvaljujući njihovom inputu mi dalje formulišemo kako će projekat dalje teći. Pored tog inicijalnog straha, šta ti pruža najveće zadovoljstvo? Da li je to možda taj osjećaj što znaš da tvoja linija koda će se na taj način odraziti na krajnjem korisniku zato što imate ceo projekat, odnosno kompletnu sliku celog projekta? Ili možda nešto drugo? Zapravo to je jedan izazov, a to je da smo mi stvarno odgovorni za sve to što napravimo. Ali ono što je bitno je da na kraju dana vi imate pomoć od mnogo ljudi i kada sednete da pričate sa tim customerima i oni su na kraju ljudi i razumeju sve strane i aspekte posla. Tako da za mene je to jedna lepota i jedan izazov, to što ja imam odgovornost i što radim na nečemu što će drugi ljudi koristiti. Jel nam možeš reći nešto više o svom timu? Koliko ljudi broji tvoj tim? Generalno čime se bavite? Moj tim se zove Service Fabric i to je jedan od podtimova u okviru Azure Data tima. Naš tim se bavi distribuiranim sistemom koji zapravo se sastoji od sitnih komponenti koje zajedničkim, odnosno međusobnom interakcijom održavaju i menadžuju baze podataka, smeštaju u klaster na optimalan način. Naš tim ima oko 14-15 ljudi i nećete verovati, skoro polovina su žene. Ono što je isto bitno što bih istakla je da ostali Azure Data timovi koriste zapravo našu platformu da bi pravili svoje proizvode. I onda mi često kažemo da zapravo nema ovog našeg proizvoda, ništa ovo ne bi bilo moguće. Ono što je zanimljivo za naš tim je taj neki diverzitet koji postoji. Od hobija do muzike, do sporta čime se bave, a da mi zapravo kao tim jako lepo funkcionišemo i da se privatno dosta družimo. Tako da su ti neki team buildingsi koji se organizuju uglavnom nekog sportskog tipa, pošto je sport nešto što nas recimo spaja. Tako da često idemo na neke paintbole, softbole, kuglanje i na taj način negujemo to neko prijateljstvo. I kako onda izgleda jedan vaš radni dan? Nijedan dan u nedelji nije isti. To dosta zavisi od nekih sastanaka koji postoje, da li su sa korisnicima ili interno sa drugim timovima. Ali ono što se trudimo, pogotovo sada u ovom sistemu kada se radi od kuće, je da što više imamo tih nekih sastanaka gde se zapravo dogovaramo, gde mi možemo da održimo tu neku interakciju koja je postojala i ranije. I šta bi mogla da kažeš i da izdvojiš kao najveći izazov rada upravo u tvom timu? Mislim da je najveći izazov to što mi pravimo servis i istovremeno ga održavamo. Tako da je mene u početku plašila ta neka odgovornost prema klijentima. Tako da sam se vremenom sa tim izazovima izborila. Druga strana tih nekih izazova je da mi svi kao tim zajedno radimo pri donošenju nekih odluka. Odnosno, prilikom nekih diskusija trudimo se da svačije mišljenje bude, da se svačije mišljenje čuje, zato što se samo tako donose prave odluke. To je jedna jako dobra podloga i za mlade ljude koji dolaze da imaju tako jedno podsticajno okruženje oko sebe u svom timu. Generalno, šta bi mogla da izdvojiš kao najveću promenu koju si ti kao profesionalac napravila od pre 4 godine i sada? Kako je išla ta tvoja kriva razvoja, rasta i napretka? Mislim da sam stekla razne veštine.
Od nekih tehničkih gde sam imala iskusne kolege sa jako dobrim znanjem, da pokupim dosta tih nekih tehničkih veština, da lakše rešavam probleme na koje nailazim. Ali isto tako da sam pokrila i uspela da radim na soft skillovima, odnosno bile su tu neke radionice, konferencije gde sam ja mogla da vidim kako su neki iskusni i vodeći ljudi u ovoj IT industriji krčili svoj put, da vidim kako u stvari da formiram komunikaciju koja će biti sa klijentima. I generalno voljela bih da čujem i napraviš ti jedan osvrt o samom cloud computingu, odnosno da li on predstavlja revoluciju u svetu tehnologija kako mnogi govore? Da, mislim da je cloud computing revolucija i meni je lično drago da ja radim na tome, a s druge strane mi je drago da MDCS zapravo pruža priliku ljudima koji dođu ovde da rade na tako cutting edge tehnologiji. Na ovaj način mi smo konstantno u toku sa najnovijim tehnologijama koje se nalaze na tržištu, a pored toga možemo da čitamo i razne papere koji su publishovani od raznih ljudi u svetu i da pokušamo da iskoristimo to što su oni napravili u naše proizvode. U toku razgovora si pomenula da je gotovo polovina ljudi u tvom timu da su žene. Reci mi na koji način ste to postigli s obzirom da to nije tako česta slika u IT industriji? Tako je, zapravo procenat žena u IT industriji uopšte nije na tom zavidnom nivou. Mogu reći da sam ja došla u taj tim kao prva žena, a nakon 4 godine mi imamo skoro polovinu tima. Mislim da je tome u mnogome zaslužna inicijativa Girls in ICT, koja je zapravo započeta 2014. godine. Mi smo analizirali procenat žena koji se prijavljuju za tehničke fakultete, zatim procenat žena koje se prijavljuju u Microsoft i na kraju procenat žena koji rade u Microsoftu. Videli smo da se prosto ti procenti ne poklapaju i da nisu ni približno jednaki. A dodatna analiza je pokazala da zapravo prolaznost žena i prolaznost muškaraca je podjednaka. Zbog svega toga mi smo odlučili da napravimo tu inicijativu koja bi nam zapravo rekla zbog čega se to dešava. Što se tiče te inicijative, žene zapravo mogu da dobiju informacije o tome kakvi su timovi u Microsoftu i kako ovdje to izgleda, ali na sličan način mi dobijamo zapravo informaciju šta je to što njih koči. Pokazalo se da je strah od prijavljivanja najveći uzrok zbog čega se one ne prijavljuju. Da li ste na neki način vršili podsticaj žena da apliciraju za rad u MDCS-u? Da li se i tog dela dotakla inicijativa koju si pomenula? To je recimo bio sekundarni cilj te inicijative. Inicijativa je zapravo baš bila da se žene ohrabre generalno da se prijave u IT industriju. To kako je zapravo izgledalo, organizovale su se kao neke radionice gde su one mogle da dođu, da čuju ljude i da upoznaju ljude iz Microsofta, a isto tako da mi čujemo njihove probleme i da mi njih bolje upoznamo. Ono što je zanimljivo da neke žene koje su se prijavljivale na taj događaj kasnije su lakše podnosile intervjue koje su bili u Microsoftu zato što su već upoznali te ljude koji će ih intervjuisati. Prosto im je psihički bilo lakše da razgovaraju sa osobom koju već znaju. I za neke koji možda nisu upoznati sa tom inicijativom, koliko godina ona postoji, ko je neki glavni i ključni koncept koji ona zastupa, jel nam možeš reći nešto više o tome? Ova inicijativa je počela 2014. godine i tada je bio procenat žena u Microsoftu u Srbiji samo 8%. Nakon nekoliko godina, znači evo već 2021. je, mi smo dostigli 23,3% kao procenat žena. Naravno da ne stajemo tu i da bismo mi voljeli da taj procenat i dalje raste. S tim da recimo prošle godine zbog čitave situacije sa ovim virusom nije ova inicijativa bila održana, ali zato ove godine se vraćamo u punom svetlu. Ta inicijativa će biti u digitalnom formatu, najverovatnije u aprilu i ja bih pozvala sve devojke da se prijave.
I ako bi za kraj ti kao Monika se obratila svim ženama koje su možda nesigurne da se upute u staze IT industrije u svom profesionalnom i karijernom smislu, šta bi im poručila? Da ih razumem, da sam ja zapravo bila jedna od njih koja je imala strah da se prijavi, ali da je taj strah zapravo iracionalan i da se nadam da će to da prevaziđu i da se prijave, jer zaista nema potrebe da se plaše od te prijave. Da, ovo je jedan jako lep i ohrabrujući poziv svim mladim ženama. Hvala. Do nas je stigla jedna velika vest da je MDCS primio jednu veliku investiciju i ima priliku da zaposli 60 novih ljudi. Šta ta investicija donosi MDCS-u? Ova investicija je za nas veoma važna. Osim što je najveća, to je za nas neka lična satisfakcija, potvrda za sav trud i rad koji je uložen tokom godina. Ljudi koji budu došli ovde će imati priliku da rade sa velikim stručnjacima, sa kolegama koji su možda najrelevantniji u tim oblastima u ovoj zemlji, bilo da su to juniori, seniori, a ne samo da će imati priliku da osete taj neki timski duh, nego imaju i priliku da rade na cutting edge tehnologiji, na stvarima koje su veoma intrigantne i zanimljive za ceo svet. I ukoliko bi se sad obratila svim ljudima koji negde razmatraju da se prijave, šta bi mogla da istakneš da će biti ključni benefit koji će oni dobiti dolaskom u MDCS? Pa mislim da je ključno timsku kulturu koju će oni moći da vide. Imaće priliku da rade sa sjajnim ljudima. Moći će da vidi kakav je tim u kakvom mi radimo, kako se mi držimo zajedno, da mi u suštini pomažemo jedni drugima, nevezano da li je neko senior, junior. Pored svega toga, moći će da steknu naravno i neke veštine, tehničke, soft skill veštine koje će njima biti korisne. Ja bih mogla na kraju samo da zaključim i da uputim poziv i da kažem šta čekate, prijavite se. Baš tako. I za kraj, Monika, hvala ti puno na ovom razgovoru. Mislim da smo svim gledalcima malo bolje približili MDCS i vašu priču i tvoj karijerni put. Hvala. Hvala Ivana tebi na pozivu.